Kao i svaka osmina finala, to su utakmice sa dosta nervoze i nestrpljenja i mi smo ušli u tu grešku na početku tražeći da je završimo odmah prvih 5 ili 10 minuta. Nijedan šut ne vredi 9 poena, niti nijedna ukradena lopta ne vredi 5. Tome moramo da se naoružamo strpljenjem apsolutno i kada smo to uspeli, kada smo smirili glavu, došli smo do naše željene igre kojom smo i tražili da pobedimo ovu jako dobru, po mom mišljenju, finsku ekipu. Igru jednu jako dobru, jako brzu košarku sa mnogo dodavanja, mnogo blokada, mnogo flair blokada, sa dva sjajna ball handlera kao što su Koponen i Salin, koji je izvanredan šuter, možda jedan od najboljih u Evropi, koji nam je i otvorio utakmicu sa dve trojke iz istrčavanja. Jednostavno, kad se otvori takva utakmica, i njima je bila onako nizbrdo za njih, što se kaže. Međutim, uspeli smo da odreagujemo jednom solidnom odbranom, ne najboljom do sada. Solidnom, prvo zato što su jedna tipična ekipa za nas, vrlo nezgodna. Videli ste da smo mešali petorke, igrali sa nižom petorkom, baš zbog toga da bi odgovorili na njihovu brzinu. Mislim da smo to dosta dobro radili, bez obzira što su i za nas to atipične petorke. Našli smo rešenja u jednom Simonoviću koji unao potrebnu agresivnost da je sprečio taj njihov protok lopte. Brzi, uspeli smo i nekim drugim stvarima koje smo se dogovorili da dođemo do dobrih odbrana, iz kojih smo imali neke na kraju i lagane poene, kojih opet nije bilo mnogo. Međutim, igrali smo dobro drugo poluvreme, čini mi se, loptom, išla je lopta, išao je pas, našli smo dobro rešenje, našli smo dubinu. Raduljica je odlično rešio te stvari što smo tražili od njega. Tu se pojavio i Erceg i Bjelica, koji su, ja mislim, dobro pročitali igru njihovih igrača i olakšali našim malim igračima koji su stalno bili udvajani, stalno bili u nekom agresivnom trepu, taj pick and roll, branjeni, tako da smo uz njihovu to neku, oni su bili distributeri lopti, to je jedna